I pozdrav svima za Vežba Games. Danas ćemo snimati Slender. Znači, ovo je moja prva epizoda, kako bih ja rekao. Da. I... Super lišim spasa. Ljudi, da li ima više papirića? Znači, prvo epizodu nećemo prosto nalaziti papiriće, nego da vam pokažem onako samo kako izgleda. Slenderom, neki jedan papirić. Da. I... Da ne znate odjedno da mi skoči. Šansno. Ljudi. Mislim da ovdje ima papirić. Ma ne mogu da nađem papirić u WC-u nikad. Nikad ga ne mogu naći. Nikad. Šta će biti? Sad jedno burići. Mislim da ću na burići naći ovaj papirić. I znači, to nije bog zna šta. Ovo je moja prva epizoda. Šta kaže? Don't look on text here. Sad ću da idem u WC, mislim neću. Znači, papirići se malo teško nalaze. Papirići, da. Ljudi, već vreme. Čao se malo. Ma sad će da mi iskući tu WC. Sad će da mi iskući. Mislite za da mi iskući. Da. Znači, imamo Slendera i različitih igrice kao Slender. U komentarima napišite koje horror igrice da snimam. Sad će da mi iskući. Sad će da mi iskući tu WC. Ljudi. Ljudi. Ima li neki papirić ovdje? Ima li neki papirić ovdje, ljudi? Di? Di bre? Evo ima neki papirić ovdje. Ili ne? Sad ćemo koje iskući. Ja se ga vidim. Znači, za prvu epizodu smo sakupili jedan papirić. I to bi
bilo to. Ćao ljudi.